Koji si kuračem? Završio je sa mnom za sva vremena. To mu je za sva vremena. Pa ćete da vidite vi s kim ćete da se igrate. Završila sam zim za sva vremena. Nokat mi je pukao, uništila sam u facu. E tako! E tako! Nema sa mnom igre! Sve radio! Sve uradio! Gleda celo veče Sofija Unu. Preko, nemoj da se mešaš preko Sauvera. Komunicira, veruj mi, Aleksandra. Ja luda nisam. Nisam luda, jeste. Jeste, ulovila sam ga čim sam ušla, nemoj pecu da se mešaš. Pa ne mešaš. Ovo mu je za prevaru, za prevaru, jebote, za morširanje, za šikrat, za sve. A što sam mu uradila? Uništila sam ga. Treba za džabe si ga pa... Tako, je završila sam. On je bilo ovde, on je bio sam. Ne, nije bio. Posle je došlo. Za džabe ga napala je. Baš. E, tako. Završila sam s njim za sve vreme. Završila sam s njim za sva vremena, nemoj da mi se obraćao više u životu. Unakazi ga jebati, unakazi ga, za džabe, ali za džabe. Nisam normalna. Normalna nisam, neću da mi se obraćao više u životu. Ti da si dama da mu složi stvar, da budeš jednu damu u životu, zašto si vas da ološ? Lali, spričaj s tobom sad, treba ne nekaj mene napred podaleći. Ja pored njega sve vreme. Koji ti je kurac bila? Dečko stojim pored ulaz stola, nikoga... Ne, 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 gledao je Sofiju celo večer. Kaka Sofija jebala te, je tem Sofija konferencija, jeli? Sofija, ti pička neka vrhuska, ne zumeš, šta? Lupa gluposti, Maja, sad ga samo da... Koji ti je kura ženska glava? Pička sa sobom, sad vremena. Kakav bude letina? Za džabe ga napala sad. Važi, važi. Kaže, gledao Sofiju Unu. Živi bili pa vidi. Evo i Mikica bio tu, nije pogledao Sofiju Unu. Moguće, moguće. A zašto? Zato. A zašto, sam mi reći? Nije normalno, pusti mi. Nije da gledao Miću u svom kuru, jebate. Sa mnom gleda čovjek u pevače, naručuje pesme. Znam, nije normalno. Sad, izađeš napolje, šta? Da. Izađi napolje, šta je, šta je stvorno? Da nisi za ovo i kraj priče. Da li moguće da to radiš? A nije ti ništa radio večeras, evo ja te... Moram ispred pazine, ja nisam ni vidio. Ovo mu je za prevore, za sve, samo nemoj. Sve sam mu zapamljeno, sve. A što si takva majka? Ma neće stane, brate. Ja sam sad pišao sa jednu sat vremena. Izdaješ vremena, će mene lažne sat vremena. Kaže, ja fino kažem, i čovjeku složi stvari koje je spobacala i vezi spavaj. Ti kažeš, hoće ovdje čovjek da mogne biti. Ali mogu ti isto da mi, majke. Ti ćeš normalni djevojko. Što doko ovdje, šta ti to znači? Slušala sam ti svaku priču. To izađi iz kreveta, dođe tvoje. Kako budala, majko, moja mila. Jel ne možeš ovdje izdržiš, šta je ovdje? Pun kurac svega, šta? Evo, lepo te pitan ko se jasno, šta je sporo? Mikice, nemaš ti njoj, Mikice, alo! A čekaj, lepo. Alo, nemaš ti djevojka nije, alo, alo, djevojka nije... Unem, ja te ne razumijem. Alo, slušaj mene, vajda, ja, alo, vajda ga slomim, ja ti pišem, alo, alo, šta je porlo? On je mene podizio. Pa šta sam pričao, Mikice, alo, Mikice, tremena, Mikice, ali me zebeš. Ja pričao sad za nju sad tremena, i on je me posao iz djevojka, djevojka je bolestna. Tako gledaš, što ste mi govori sve u kibu. Jebala te, Sofija, usta da te jebe, Sofija, na nju si ljubav, što se sede? Pa nemam da se kuneš, jeba, volim te, šta jedeš go. Dobro, brate, pusti će. Aj, tamo, pusti. Moguće, brate, sam da mu to radiš. Bolesti se ozbiljno. Brate, krvav, salo, volim. Ja, tako je, tako je. Jeste. Nemoj da se mešaš, videla sam! Videla sam, slađo! Slađo, videla sam, slađo! Šta sam ti rekao celo večer? Seri, slađo, ne, ne, šta? Slađo je ovdje, samo po crkule. Ajde, majke. Pitaj, brate, vas zove. U životu je realno. Ona vidim, ona sedi ovdje u spavačicu. Koji ti kurac jebac? Sva krva od dečkog grebeža, koji ti kurac više jebac? Normalno? Djevojka nije normalna. Votivim te, volim te, majke moje rođene. Ali ti to treba, majke, šta e, ti treba ta priča, šta je, zaljubila se, šta je sporno? Ne bi to sad ne kradi šta hoće, završila sam. Pa daj da ga slomimo, da mu iskinimo vrat, šta ne razumem. Majkin, sad nisi u pravo. Ne moraš sa mnom pričati i ne moraš ljuti se koliko... Ne, tebe volim. Pa ja tebe volim, nisi u pravo sad. Pa šta treba, vidi? Pa šta treba? Voleš, majkin. Mnogi su ovo.
Misli da mene mogu da zajebe, mene niko ne može da zajebe. Pa jesi toliko ljubomor. Da, da, bolestno. Jesam! Jesam, nije htio to spusti loptu celo večer. Pobedi, Iro, idi bre. Jeste, slađa, nije htio spusti loptu celo večer. Bolesna, sada se opriča sa Atremena. Ja kaže ko kotač, smiri se, majde, spavaj, Majo. Ona kaže, oću. I prevari me, kaže, samo dok ne ništa radi. Jer sam rekla, ako mu nešto uradi, da su završili. Pićo, rekla sam, ako mu sad nešto uradi, završili svi sva vremena. Sedu, spavaju, smiri se. To sam rekla. Ne kažem za tebe. A šta ti sad, ne interesuje me, vidi. Ne. Ja nisam bolesna, ja sam videla. A šta si videla, čovek sam krvo i skasapljen, idi bre u pičku materno. Ja te gotivim, vidi, zagotivija bi s tobom, vidi, pod bi ovde s tobom obrisao. Evo, kunem ti se u dezu, ja bi s tobom pod ovde obrisao, mi tako radiš. Ko? Za kosu obrisao bi pod, evo, kunem ti se u sve troje dece. Završila sam s njim, to je to. Ali što onda, nemoj ga dirati, nemoj ga grebati. Ovo je za sve. I, jel kraj? Kraj. E, si sigurna? Sigurna. Pa šta mu to radi, bre u pičku, maki se. Nisam slagao, mi ću to što sam dosila. Videla sam Sofija Unu da gleda kad sam ušla. Jebala te Sofija Unu da te jebe. Svega mi na sedu, kunem ti se u sve. On Sofija Unu, nije tačno da je gledao Sofija Unu. Duže, oni nisu u vesu, možda gleda kod da oči. Tako je, bro. Majo, Sofija nije bila polovina veća. Makice, znaš kog te gotive. Pa nema, šta ko vidiš tamo je Fasi i to gleda i njegovi svi to. Ne volim te, ali stvarno te volim. Bog te jebu u pičku. Ko se mene tiče, ako te zanima. Udri još jače. Na dole. Još dva put jače udri. Evo, ja ću se kunem, znam zašto pričam. Još jače udri. Sve mu izbaci. Nek ide u tri lepe pičke mater, što se mene tiče. Znam zašto ovo govorim. Komu jebe mater? Ma komu jebe mater? Ma boli me, ne! Miki! Miki! Može da ostane bez oka za sve ovo što je do sad bilo. Kad može neće kad se pobije da ostane bez oka. Neće niko da ostane. Udri koga jebe. Marinković je takvić u realitiju. Njemu odgovara da ovaj izađe. Jer on razmišlja o beskrima. Kuću si meni govori da to. Ono će igra realiti sa 23 godine mangu pali koji je gledao realiti. A što misli ti ljubomor? Što ovo tebe likuje? Ljubiča sam tvojom jakom. Ti opet sad, jel se zajebaoš ili... Ne, ne, ali šta je spod? Ne, majke moje. Što opet sad ljubiča? A što da udara? Ne razumem te, ona je kriva, ona je kriva. Ona je kriva. Ne, ko je kriva? On je kriva. Videla sam sve, celo je kriva. Sve radi sve to vreme. Oni su raskinuli, možda našta hoće. A sad hoće da raskine. A kuko je da bude sa Majo Marinković? Duže, šta ne sme da se raskine? Pa ne, pa što ni... Znao je kakva je. Sve je znao. Sve je znao. Znao si sve. Ja sam se odmah sklonio. Kako sam sklonio? Ja to uradio i sklonio se. Bogat. Da. Pa što si uradio to kad si znao? Daj bre, pusti. Ja sam zašto... Učeš jebote, onda te jebe. I Sarajevo i sve da te jebe. Pa je teo da igra reality, pa je znao ko je Maja Marinković, pa je gledao sve kako ide. Pa ti gledaš ko reality, druže, ti se s njim takmiš. Na mogo je kurac, na Maja, neće ona to baš... Druže, imaš purple, imaš... Ma kako nisam, veruj mi. Jaknu ih, nemam ga... E, ajmo da ga žalimo sada. S Majom on se namazao krvi ovako. Ispane da sam go... E, tako! Ja ne zaboravljam nikome ništa! U životu! Ali te sad uradio! Nikome! Ni prevaru! A hoći da jebe! Hoći da jebe! A sad nije pogledao ni u jednu devojku, Ivane! I da ima Maju Marinković! A sad nije pogledao ni u jednu devojku, Ivane! Nije ni vredno sad nam tako ponio. A bitno je šta je pre 15 dana bilo. Nismo mi sad nešto da mi nekog žalimo, ali... Da! Jesi ti svesna toga sad? Pa šta će ovo sa ljubičastom jaknom? Ja ne podam nikod ni pod čiji uticaj. Znam ja šta pričam, vrlo dobro. Neće mene, niko njima je povredio. Ja mu prevaru nisam oprostila, nisam zaboravila, to svi znaju sa strane. Nećemo ovo moći. Ajde, ne, bacamo sve ovo. I šta hoćeš, što si mu prevarila? A šta ga gre?